A da mi Ljubav malo upauziramo. Ne, pusti gledam film. Kakav film? Pa ima ona snimalica, znaš. Pa ću mi to vratiti. Ne na ovom kanalu, nema na ovom kanalu. Ljubav, ja ti nudim tijelo i svoju tehniku, a ti biraš u glupost neku. Piće bumbi kasnije, samo da završi film, okej? Evo ga. Vidi ga. Trnoružica i princova. Cokola, a? Daj gasi to. Pa neš da gasim, šta je, pa ti voliš ove... Šta se smiješ? Pa ne možeš cokola pred svima, čučite Hajde, neko. pa vidi kostimirani, fino, vidi, a? Pa znam, ali to je Lukasov laptop za školu, budalo. Daj, Tamara, ne mogu gledat na Lukasov laptop, ne mogu na Borcu, ne mogu na Aninom, na čije mogu? Ni na čijem. Pa hajde, Ne, dobro. ostavi, pusti to, gasi. Neću. Ti gledaj film, ja ću fino gledat Trnoružicu. Evo je dolazi. Nećeš. Hoću, šta ti je, neš ti me gošta... Jadranko! Pusti. Vidi što si napravila. Nisam ja, ti si. Evo, ovo samo 2 šarafića i to se spoji, znaš. Jel Borisovo bi moglo, da radi odvojeno posebno tastatura, a posebno ovo da radi kao touch screen, jel da? Ti to ozbiljno ili... Je li vas dvoje, meni možete objasniti, kako dvoje odraslih ljudi mogu razbiti laptop na 2 dijela? Kako mogu? Slučajno razbio, brate draj, kad sam gledao na oglas za posao. Ne laži, Pinokio, ne laži. Htio si gledati Trnoružicu. Pa imate 100 kanala crtića na televiziji, šta vam je? Tata, ne radi se o takvoj Trnoružici. Nego o kojoj? Ono je za punoljetne. Šta se ti smiješ? Ajde u sobu, brzo. U sobu. Mrš u sobu! Sram te bilo! Idi u sobu, molim te. Pa dobro, dokle ta vaša bolest može ići? A? Pa ni bajke vam više nisu svete. A nisam ja kriva. Ma jesi, ti si kriva, da se ti mogla maziti normalno kako se radimo, bez ičega, ne, njoj treba nju motivirati, razumiješ? Ne može ona, njoj trebaš pustiti neki film, razumiješ, Trnoružicu, daj. Ne treba meni motivacija. Pristala sam na sve, na sve, ko što voliš. Ali kad završi film. Ma nemoj, ti ješ mi govorit, drago, ma ona ne može bez kostimiranih filmova koje voli najviše na svijetu. Ne trebamo detalje, molim vas. Treba Lukasu kupiti novi laptop danas, Boris, jel možeš ti to stići? Naravno, da. Hvala ti. Eto vidiš, Lukas ne da nema nikakve koristi od tebe, nego mu još pravi štetu. Da nema Borisa, pa dijete bi išlo u školu i gladno, i boso, i sram te bilo. Ma nećeš ti meni govorit kakav sam ja otac, jel ti jasno? Ja sam najbolji otac svom djetetu. Ja svoje dijete volim najviše na svijetu. Od sve djece njega najviše volim, eto. Jasno, Jadranko, tata, daj nemoj. Ja ću mu kupit laptop, ja ću kupit djetetu laptop. Gle, nema potrebe. Ima Pusti, potrebe. Dragu. Ma svakako, niko, pazite ovo sad, niko od vas kunu da mi nije dao. Ja hoću sam to da iskeširam, jel jasno? Kojim parama? Ha? S kojim parama? Ajde. Ha? S kojim? Ima ovih stvari, ova budala. Ti nemaš pravo nikoga sad budala. A šta nema, nazad, to mi je hvala što hoću da sredim stvar. Koja je stvar? Pa sve je već sređeno. Boris i Ana su htjeli kupiti. Nema niko ništa da kupuje, ja sam otac, ja što sve završi, ljudi moji, šta je vama? Samo mi je žao što sad idemo s ovim Martinovim autom, trebao sam uzeti, brate dragi, neki rent-a-car. Da bacimo pare koje nemamo, samo na nešto. Slušaj me, Tamara, ti to ne razumiješ, ja sam prošli put išao dole s onim skupim autom što mi je dao Joško. I sad kad se ja pojavim dole komšijama, šta će oni reći, ha? Da mi je krenulo nizbrdo. Ali nama uvijek ide nizbrdo. Pravimo se da smo nešto šta nismo. Ma dobro, ti to ne razumiješ, ti si, Tamara, rođena u Zagrebu. Da. A ti nemaš rodni kraj, znaš? Vidi njega. Šta si to obuku?
čemu je problem? Što, u čemu je problem? Idemo kod bake, ti se obukao ko klošar, konj jedan, a idemo tražiti žicat pare za laptop. Pa tako će mi prije dat pare. Dobro si mu rekao. Znači da, mrš, presvuci se gore. A Ajde. pusti ga, šta si dosadan? Šta sam došao? Ja vama moram već 100 puta, ljudi moji, znate da idemo kod baki. Da kod baki kad se ide mora se imati određen dress code, jel tako? Kad dolaziš kod nje mora se znati kako se oblačiš. Inače nećemo dobiti ništa. A možda se ovo baš svidi pa da duplo? Neće se svide, baka voli kad je to popeglano, sve ko lampada je, razumiješ, sređeno se. Da se ipak ja možda presvučem. Ne. Da, Tamara, molim te, on ako se ne presvuče, kunem ti se, ja neću ići u Bosnu. Super, onda ne idemo u Bosnu. Tamara, nemoj me zezati. Još jednu riječ i ostajemo. Ajde. Lazi u auto, nema ništa igrica sad. Trebao sam ja Sanelu oženiti. Čula sam te. Želio sam da čuješ. Ma ovo su ti Tamarina kola, znaš. Ko žensko, ona se emotivno veže za sve, ja kažem, ljubavi moja, uzet ćemo nova kola, kaže ona neću, hoću ova, vozi, šta ćeš? Šta je s tvojim kolima? Ma ja sam ti sva kola dao šogoru, znaš, on ti je dole Sinja, znaš, i otišao malo dole da se folira. A ko kad on radi u vladi, a mala plaća, ali su dobra primanja, znaš. Mislim, on nema to nešto para sad da on ima, ali može ti sve završiti. Ovo, doktore, policajce, sve ti on to završava, sve. Može mi nećaka upisat na fakultet? Sad nečaka to, sad trebalo vidjeti, znaš, šta je nečak završio, znaš, šta ga interesira. Platit će, brate, ako treba, nije nikakav problem. Platit. Može onda. Ja, pa treba vidjeti. Eto, Gotovi. bravo, ste kupili sve što treba. Pa kavu i kekse, kako si rekao. Eto ga, bravo. Uštedili smo ravno 10 kuna. Čuš, štedili? Pa ne kupujemo mi to, sine, da bi štedili. Ne. Ne ulazi u auto, konju jedan. Nema, nego baka voli to da se kupi. Ljudi moji, svaka čast, vidimo se još jednom, ako Bog da, vidimo se. Živi bili, prijatelji moji. Mogu ja nju uzeti svega za to Evropi, ali baka hoće baš ovo domaće. A tebi ako budeš što treba to za fakultet, ti obavezno zove, vidiš, znaš. Dogovorimo se, sve, hvala. Živili, vidimo se ljudi. Aj, voze. Eto ga, baš mi je da se vidim, ajde. Sljedeći put ja vodim na ručak. Pomeri. A nije ti se mati baš isprsila? Normalno da se nije isprsila kad se ovaj ovdje obukao ko narkoman. Jedna žena, kad god on hoda po kući, ona ide za njim, konta nešto će ukrasti. A zato me pratila po kući. Zato te pratila po kući, normalno, pratila te po kući jer se tako obukao. Sam ja fino rekao, Lukas, obuci se pristojno, znaš da baka to ne voli, razumiješ me? I kako će ti dati Marku kad konta da će se potrošiti na drogu? Prošli si na crveno. Ma neka si. A vama se praviš neki ni biznismen, nemaš ni za čarape, nisi ti kriv, ti si kriv. Tamara, kakve to sad ima veze? Kako nema veze? Ma da. Lažeš mater da imaš 5 kafića i skup auto, zašto bi ti dala para uopće? Rekao sam da imam 2 kafića, eto sad sam ja kriv sve, eto ja kriv. Jesi, kriv si, ti si kriv. Ti si kriv za sve, i za laptop, i za to što sam cijeli dan izgubila zbog glupih 100 maraka. Glupi 100 maraka, 100 maraka, ljudi, mjesec dana žive u Bosni sa 100 maraka, čovječe, dragi. 100 maraka ćeš dat na benzin, budalo. Na benzin ću Da, dat. stani na crveno. Sad je zeleno, kriv. Nego, jel bi mogu ja sad napokon pitat Borisa da mi kupi taj laptop? Možeš. Ne može. Vidio. Ne može. Ja sam otac i ja ću ti to srediti, ako znam i umijem. A kako ćeš mu srediti? Pa eto, snaći ću se. A ja ćeš se snaći na vrijeme, pošto mali, treba mu za školu laptop. Pa dobro, snaći ću se ja. Ako Bog da, do sutra ću ja Kako? nekako. Lijepo, Tamara, lijepo ću ja naći. Pare ne skirajte, ako treba ja ću i rodit ću i ja. Eto, kako? Posudit ću od mene. I duhovitelj. Polako. Nema. Polako, ubit ćemo se. Zbog 100 maraka da svidi. Gdje si, JJ? Zlatane, vidi njega. Gdje si, vrat? Otkad te nisam vidio. Čekaj, šta ti mislio ko je, a? Ma ne, nego ja sam mislio kako je vas više braće, pa sam ja pobrkao. Nisam ja znao da si ti taj. Zlatana, moj.
Dobar si. Slušaj, Reci. sin mi zapeo. Stop. Da. Hoće na fakultet. Da. Ja mu rekao, sine, a 3 mjeseca imamo, sve lijepo rade. Ja. Biraj koju hoćeš. Ja. Trebaš samo zbrati oduzimat. A on zapeo, hoće da se školuje. Vidiš ti to. To nema, djeca. Na glavu mi se popeo. Fakultet, pa sam ja njemu rekao, to ti fakultet, bote fakultet. Ma imam ja takvog jednog kod kuće istog, samo uči, hoće fakultet, da ja kažem, pa ko će sutra radit, ljudi moji, ko će radit? Nema. Ja ne znam kakve ste nove generacije. Hoće li to vas svijeda propane? Ma kaki moj, Zlatane. Pošto taj upis. Čekaj vam, nemoj ti odmah sad žust plaćanje, razumiješ? Evo mi da vidimo kakav je mali, razumiješ, je li on za to, koji fakultet, koju srednju školu je završio, razumiješ, sve to da mi ispitamo. Tu sve piše. Ja sam ti metnio 500 eura. Ako bude malo, ti ćeš da kažeš, ćaš ba da podepljam. Nemoj odmah s parama, molim te, Zlatane. Ma gdje je problem? Eto, pa pare imaš, viš malog, pa svi sretni. Moram da idem, tamo mi neka tela dovode. Ajde, piš malog. Hoću. Kud baš, Zlatan. Kume, kako si? Ma, ne trebam te ništa, pa mogu ja jednog kuma nazvat nako da odemo na piće, tako? Ne može. Ne može? Ne može. Pa te molim te, nazovi onoga Matu svog, pa nek on vidi to da se... Kojeg Mato radi u policiji, nema veze s obrazovanjem. Šta? Pa nemoguće, boga mi, da ti nemaš svog čovjeka sad tamo na tom resoru. Da Branko Glavina ne može da upiše nekoga na fakultet, ja ne mogu da vjerujem. Pa nije stvar jel ja mogu ili ne mogu. Stvar je jel hoću ili neću. A neću. Pa zašto neće? A zato ja ću riskirat svoj posao zbog nekog kog ti jedva poznaš. Ko zna koji je to mali i šta je to? On nije dobar, je mali, znam ga ja, znam porodcu, znam sve to dijete. Genijalac, Tesla ga zvali, ozbiljno, znam mali, odličan, jeste. Dobro, ajde, u koju je srednju išao? U onu glavnu, kad ide u gradišu, posle osnovne, kad staviš odmah onu srednju. Eto koliko ga poznaš, majde zaboravi. Pa znam, nemoj tako, Glavina, molim te, moram djetetu da kupim laptop, razumiješ, mi treba mi para, moram zaraditi. Pa pitaj Borisa. Ma ne može Boris stalno skakati, onako za mene svi kažu da sam nikakav otac. Pa jesi, eto, sad si konačno sam shvatio. A jesi. A ja. Nema veze, Glavna. Narašće i tebi ono tvoje dvoje blizanaca, znaš, doće dan taj kad će oni od tebe nešto tražiti, a ti možda nećeš moći to da im omogućiš, pa ćeš gledat u svoju djecu, sebe ko oca, analiziraš život i kao daš, jadu jedan. Ajde ugasi se. Jadu. Ugasi se više. Koji fakultet? Ajde. Hvala ti, kud? Evo ovaj fakultet, evo vidi, tu se piše, tu. Kud baš taj? Šta je? Šta fali tu? Ba taj ne drže naši. Koji naši? Naši to drže koalicijski partneri, pa jel ti čitaš novine? Čekaj, kakve veze ima što su partneri? Ima, kako nema? Ne smijemo ulaziti u sukob. Znači, imaju fakulteti koji drže naši, a imaju ove koji drže koalicijski partneri. Mi ne miješamo te sektore, ne mutimo vodu. Ajde da je neki drugi, ajde ovako ne mogu ti pomoći. Jao, pa šta sad da radim, Glavina? Ne znam, pa evo daću ti ja para, evo. Ma neću ja od tebe pare, ja sam htio pošteno da zaradim, razumiješ, da ja kupim djetetu laptop. Onda ti ne mogu pomoći, nemaš sreće, eto. Šta si napravio? Ništa. Jadranko. Dobro, Tamara, otko sam ja mogao znat da su na tom fakultetu ovi drugi ljudi, a ne naši, eto. Pa si mogao prvo pitat Glavinu, pa onda uzet čovjeku pare? Ma mogao sam, ali ovaj Zlata, to toliko agresivno mi ugurao onu kovercu, vjeruj mi, eto. Ja nisam se snašao i sad sam u problemu, eto. Šta sad da radim? Ništa, nazovi ga i vrati mu pare. Pa gdje ću to sad raditi, šta pričaš ti, čovječe dragi, i šta onda da mi se smije cijela Derventa, jel? Obećao sina upisati na fakultet i vratio pare, ej.
Ma ne zanima me Derventa, Lukasu treba laptop. Boris! Aj, please dođi. Nemoj, molim te, daj mi još 15 dana vremena. Dan. Ne, Dan. ne, ni minutu Sat. više, ni minutu više. Šta? Jel bi mogao Lukasu kupit laptop? Stvarno? Nema problema, jer ja sam već sve gledao. I taman izašla nova generacija procesora. A oni bitno manje